16:36, pratite program televizije Zona Plus, emisija Danas. I kao što sam i najavila na početku emisije, danas ćemo se baviti temama koje se tiču stresa, prevazilaženja stresa u ovim modernim vremenima, kako raditi na ličnom rastu i razvoju i šta znači zapravo razvijati razvoj sobstveni. O tome u nastavku govorim sa mojom gošćom, Suzana Stojiljković, NLP master. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Dakle, živimo u vremenima jako brzim, sve se dešava, prosto okrenemo se, prođe vreme. Mnogi kažu, melje nas i vreme, posao, obaveze i nekako niko ne stigne da se bavi sobom, sopstvenim razvojem i rastom, što jeste negde zapravo najvažnije za svakog pojedinca. Kako pomoći i koji su mehanizmi, recimo, za prevazilaženje stresa i kako se odupreti svemu onome što je oko nas, a opet da individua zauzme ono centralno mesto. Razvijaj razvoj, razvijati razvoj je zapravo program vaš lični osmišljen koji bi trebalo da pomogne svima onima da se izbore. Tako je. Dakle, radi se, to je moj lični projekat, razvijaj razvoj kroz NLP, dakle, kroz NLP tehnike, a upravo se o tome radi, podići mehanizme koji svi u sebi imamo, kako se odbraniti od situacija koje prosto nisu za doktora, ali nam eto kvare kvalitet života. To su, na primjer, ne znam, nervira me šef, nije dobra plata i tako dalje. I neprimetno ulazimo u stres sa takvim stvarima i takvim rečenicama i zaista nas život melje na taj način i zbog radnog vremena i nekako sve brzo prolazi i sve je to moguće. Sve je to moguće kontrolisati, sve je to nešto što se prevazilazi i dolazi u dobro stanje ili ulazi u dobro stanje. Moj projekat upravo znači to. Pomoći ljudima bilo koje generacije, bilo kog obrazovanja, statusa, zapošljenja, da budu u dobrom stanju. To je nešto što se uči. Potrebno je samo da donesemo odluku da to želimo. To je sve što je potrebno. Kada kažemo, najvažnije je samo treba doneti odluku. Nekako čini mi se da je to donošenje odluka svima nama jako teško. Nevezano samo za to da doneću odluku i bavit ću se sobom, već i u mnogim drugim aspektima. Zašto je to toliko teško? Šta nas sprečava da donesemo odluku nekako brzo? Pa zato što najčešće imamo model da to usvojimo tokom života, negde model da ostanemo u tom stanju takvom kakvom smo, pa čak i ako nije dobar, mi nalazimo benefit u tome. I nama bude lakše, ili to zovu drugačije zonom komfora, da ostanemo tu gde smo, nego li da nešto uradimo. Najčešće iza toga je strah. Šta će biti kad to promenimo? Možda ako izađemo iz uloge žrtve, možda nas više niko neće voleti, neće gledati u nas i tako dalje. Dakle, to je nešto čemu treba posebno posvetiti pažnju, zato što u jednom trenutku priroda nas upozori i kaže pa kad nećeš sam, kad nećeš milom, onda ćeš silom i onda krenu migrene, pa želudac, pa sve da ne nabrajam arsenal svih tih simptoma i nažalost i konkretnih bolesti koje su zapravo dokazano došle ravno iz uma. Dakle, ovo je nešto što se baš na tome radi, neuroplastičnost našeg uma. Odnosno, kako, dakle, sve kreće, kao što kažete, iz glave, znači sve je psiha, pa negdje to sve ode u psihosomatske poremećaje. Koji su nekako osnovni mehanizmi? Kažemo, prvo treba doneti odluku. Ako donesemo odluku, radimo na sebi i menjamo nešto. Neki kažu, smeta mi ovo ili ono. U stvari, treba menjati sebe ili menjati okolinu. Kako to sad ide? Naravno, svi kažu menjati sebe, a šta zapravo to znači menjati sebe? Menjati sebe je promeniti percepciju sveta oko nas, promeniti naša uverenja. I
To se ne postiže preko noći, ali se svakako postiže. Time se menja i ono oko nas. Sve oko nas se time menja. To je poenta. Dakle, ne možemo da promenimo ni državu, ni roditelje, ni posao eventualno, mada možemo, ali eto. Ali možemo da odustanemo od frustracije zbog svega toga. Samim tim se sve u nama menja. I to je poenta. I kako sad izgleda taj lični rast i kako izgleda to okretanje sebi, ta introspekcija? Najpre naučimo da budemo perceptivni. Reći ću to ovako. Dešava nam se da, čuli smo izreku, ne vidimo šumu od drveta. Dakle, učimo da vidimo drvo. A onda učimo da vidimo i šumu. Znači, da dobijemo i širu sliku i detalje. Najčešće je to u disbalansu. To je u suštini najveći problem danas. Misli su nam u disbalansu. Ovde se uči da se dođe do tog balansa. Da. Balans je rešenje. I kada kažemo misli su nam rasute, oko čega ljudi, gde se gubi energija najviše? Koje su to misli koje nas odvlače od centra? Svaki put kad pomislite na ulici da je neko grozan, vaša energija je otišla. A znači da ne govorimo šta se dešava kad se posvađate sa kolegom, kad vas dete naljuti, kad muž nije uradio ono što ste mu rekli i tako dalje. Od energije. Gde i na koju stranu. I kako sad to sve, kao što kažete, tu energiju, kako vratiti i kako se to sakupiti? Pa vratimo je upravo određenim tehnikama. U ovoj školi Razvija i razvoj, to se uči. Naglasak je najviše na tome. Vratiti sve to, vratiti sebe, dovesti sebe u balans, a onda od time utičemo na okolinu. Okolina to prepoznaje. Čak i ako ne razume, osjećaju to. I negde se tome prilagode, zato što u svakom slučaju uvek vam više prijaju ljudi koji su mirniji, pozitivniji od onih drugih, naravno. Da. Kada govorimo o tehnikama prevazilaženja, evo ja sam vas pre svega zvala zbog odgovora na ta pitanja u ovim stresnim vremenima, kako negde ostati normalan? Pa, mi smo svi normalni. U stvari, ostaćemo normalni i bolje rečeno, kako živeti dugo. Da. Takvi smo kakvi smo. Na taj način što ćemo prvo da saznamo po nešto o sebi. To je u osnovi prvo. Često imamo pogrešnu sliku o sebi. Verujemo da smo nešto što nismo, a onda smo ljuti što okolina ne vidi ono što mi mislimo da jesmo. Dakle, prvo se to menja. A onda to dovodi samo po sebi do usaglašenosti sa okolinom. To vam je već negde, to je mir i to vam je već negde recept za i bolje zdravlje i duži život. Da. A koliko negde iskustvo i godine, i staža i godine starosti, utiču na percepciju? Utiču mnogo. Utiču mnogo. Naravno, danas je vreme razvijene informacije. Dakle, kažu da ono što pre 100 godina žena nauči za ceo svoj život, danas pročita u dnevnoj štampi, u toku jednog dana. Dakle, baš zbog toga pristupačno je i dobro je da što više mladih ljudi sazna o čemu se radi, a naravno nije kasno ni za ljude bilo kojih godina. Ili ti je ona čuvena, nikad nije kasno za srećno detinjstvo. Da, kada pričamo o tim tehnikama prevazilaženja stresa i o tehnikama koje utiču na razvoj, šta bismo tu mogli da izdvojimo i nešto od čega se polazi? Kažete, prvo se donosi odluka da želite da se menjate, a onda šta je sledeći korak na tom putu? Sledeći korak je upravo ovo što sam malo pre rekla. Ajde da vidimo kakvi smo prvo mi sami. Šta je naš problem? Šta je sa nama unutar nas?
E onda kad se s tim susretnemo, onda nam budu jasni i drugi ljudi. Mm-hmm. To je već pomirenje. To je prvi korak. Da. A onda iz toga učimo drugi šta da radimo sa tim. Mm-hmm. Dobro, otkrili smo da smo takvi kakvi smo i šta sad? Korak po korak. Mm-hmm. Idemo, učimo to, prenosimo to dalje i ovaj projekat Razvija i razvoj baš se zato i zove tako. Mm-hmm. Da bi svako ko prođe ovu školu mogao da utiče na ostale. Da, kada... Da. Radi se o svim segmentima. Mm-hmm. To može da bude emotivni život, novac koji je najveći izazov danas, o njemu se najviše priča, a ništa nije slučajno. Nije mm-hmm. slučajno ako ga neko nema, nije slučajno ako ga neko ima, a opet ga nema i stalno negde curi, ništa nije slučajno. Mm-hmm. To je treći korak. Da. Da vidimo zašto ništa nije slučajno. Mm-hmm. I kada se negde pomirimo sa tim da ništa nije slučajno, da se sve dešava sa nekim razlogom? I razvili smo percepciju, mm-hmm. Onda malo više pazimo. Mm-hmm. Onda pazimo šta pričamo, onda gledamo drugačije na ljude, pazimo kako se ophodimo prema njima i sve ide drugačije. Kažu da reč, naravno, ubi me pre, a reč, znamo tu čuveni stih Branka Miljkovića, dakle, ubi me pre, a reč, u ovom kontekstu, kada kažete pazite šta pričate. Da. To je deo lingvistike, uh-huh. neurolingvističkog programiranja. Dakle, to je nešto što postoji od pamti veka, uh-huh. pitanje samo koliko razumemo. Naše reči se ne vraćaju prazne. Kako se ophodimo prema sebi? To naše nesvesno usvaja. I tako i bude. I iz toga izađemo realna osoba, da, tačno je onako kako ja vidim. Uh-huh. Pa je, tačno je. To si rekao, zato to uh-huh. i vidiš. Da. Koliko negde lične frustracije i uverenja drugih utiču na nas? Mnogo. Uh-huh. Odmah da presečem mnogo. Uh-huh. I to je ono na čemu se radi. To se uh-huh. radi na tome najviše, pored ličnih uverenja, da znamo kako da postavimo granicu između tuđih uverenja, uh-huh. jer stvorili su nam uverenja najpre uh-huh. roditelji, a onda sistem, dakle ljudi oko nas uh-huh. i šta je čije zapravo mi na kraju više ne znamo. Šta je naše, šta je mamino, šta je koleginicino, uh-huh. šta je dečije, šta kome pripada. Da, i veliki broj uloga koje svako od nas negde ima u životu. Da. Veliki broj uloga. Nisam vas razumela. Mislim, recimo, konkretno, ako pričamo o ženama, pa i o muškarcima, i ako pričamo u ovom svetlu i diskriminacije, i preopterećenosti, i prevelikog rada. Dakle, moraju da se zadovolje neki uslovi koje diktira svet. Da. Pa, moraju. Uh-huh. Nije dobra reč morati, to je već neka prisila, uh-huh. ali negde vi se složite sa nečim. Postavite granice i sa nečim uh-huh. se složite. Svi mi imamo više identiteta u sebi. Pomirimo te identitete, postavimo granice i znamo s čime se slažemo, a sa čime ne. Lingvistika je pritom veoma važna. Da. Za sve one koji su, da, mislim, ovoj priči nikad kraja, prosto, eto, čuli smo i neke savete i na što obratiti pažnju i krenuti od sebe svakako na bilo kom putu introspekcije. Hvala vam na ovom gostovanju i naravno, pretpostavljam da, tako sam vas i našla preko društvenih mreža, da ste prisutni i da negde svi koji žele da saznaju nešto više o ovome mogu da vas mogu da se, da, preko društvenih mreža, preko Facebooka, Instagrama. Nalazi se u Dušanovoj 124, Lakrima Fitness zona. Tu se održavaju radionice, tu se održava i škola, info večeri, tako da postoji broj telefona. Svi koji su zainteresovani, dobrodošli. Benefit je veliki. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vama.